Iza nas su 1. maj, Vaskrs, Đurđevdan. U svim trgovinama širom naše zemlje zabeležene su velike gužve, a kako je ovaj praznični period protekao u Marketu Mere, to danas pitamo direktorku ovog trgovinskog objekta Ivanu Kovačić. Pa što se tiče odziva potrošača, i kod nas je bila velika gužva, znači dobra prodaja, najviše se kupovala hrana, znači prehrambeni proizvodi, suhomesnati proizvodi, riba smrznuta. Imali smo veliku ponudu roštilja, ćumura i to je dosta dobro išlo. U suštini, znači, prehrambeni proizvodi su baš lepo išli. Zadovoljni smo odzivom kupaca. Kako rastemo i razvijamo se sve bolje i bolje, znači proizvoda dosta ima, dosta novih proizvoda je stizalo, dosta ruskih proizvoda. I ponuda naših proizvoda je velika, tako da, eto, u suštini, zadovoljni smo. Ono po čemu ste prepoznatljivi, a što smo više puta do sada ponovili, to su niske cene, a dobar kvalitet artikala koje nudite. Vidimo i danas gužvu i veliki broj aranđelovčana se snabdeva upravo ovde kod vas. Šta je to što biste trenutno izdvojili iz ponude? Evo, trenutno se nalazimo, znači, gde nam je hemija, znači kućna hemija. Imamo jako veliku ponudu deterđenata za pranje veša, dosta dobru ponudu deterđenata za sudove. Jedan artikal koji bi izdvojila, koji se jako dobro prodaje, odmašćivač, znači za pranje posuđa. Velika ponuda kućnih aparata, indukcione ploče koje se jako dobro prodaju po ceni od 2415 dinara. I jako velika potražnja za njima. Što se tiče dosta suhomesnatih proizvoda po povoljnim cenama, mlečnih proizvoda, sireva, dimljenih kačkavalja, dosta ruskih proizvoda, slatkiša, koji definitivno smo po tome prepoznatljivi. Izdvojila bih bombone sa kokosom, koje su savršene. Koji su najpopularniji proizvodi? Šta je to što naši sugrađani najviše vole da kupuju? Izdvojila bih definitivno i hranu za kućne ljubimce, koja se kod nas jako dobro prodaje. Dosta dobro se prodaju pita sa sirom, ruski slatkiši, ima bombone sa kokosom, pakovanje od kilograma, jako dobro se prodaju i definitivno je u top 10 proizvoda po prodaji. Tečni prašak za pranje veša takođe, koji je isto po jako povoljnoj ceni, litara i 60. Što se tiče mlečnih proizvoda, znači u ponudi imamo jogurte, pavlaka, paprika u pavlaci se jako lepo prodaje kod nas, kajma, kurnebe, svi ti namazi mlečni jako dobro idu i jako su u suštini po pristupačnim cenama. Kako ste vi zadovoljni poslovanjem u prošloj godini, ali i od početka ove godine? Pa polako, napredujemo i definitivno raste nam prodaja, kupci su već navikli na robu koju mi nudimo i prodajemo i u suštini, znači, uvek može bolje, ali zadovoljni smo. I u suštini mi gledamo da definitivno čitavu taj slogan koji imamo, prodavnica niskih cena, i definitivno istrajemo u tome. Imamo i vikenda akcije, znači svakog vikenda, petak, subota i nedelja, 6 artikala je na akciji, što znači da su definitivno sniženi, maltene po nabavnim cenama idu.